znaju svi da se slika. Kaće, aj se ti. Hoćemo na pola, ajde. Das ist der Lee. Das ist der Lee. Ja. Mane iz Gande. Da, evo, ja se zovem Mitra i Zoran. Ellen. A još jedna. Ćao. Život je lep. Kada smo krenuli na ovaj put, bicikle su nam stigle u Lasu i imali smo vrlo kratak period da se pripremimo za početak ove ekspedicije, tako da sam prvog dana morao da promenim, ja mislim, desetak guma. Odmah na startu dve gume. Moja prednja, Lozanina zadnja. Bilo je tu dosta nekih sitnih kvarčića i uspeli smo sve to da pripremimo, da nadomestimo. Bajk nam je stigao tek jutros iz Katmandua sa našim šepasima. I šta se radi, kasnimo dva sata, ali ćemo stići večeras do 6-7 do kampa, ali najvažnija stvar je da nas ne uhvati kiša. Na jednom tom stajanju smo imali i susret sa nekim novim biljkama koje ne postoje u Srbiji, tako da smo dobili 3-4 defekta dodatno, ali smo uspeli da stignemo na kraj te prve etape. Prezadovoljan sam što su ljudi uspeli da izdrže taj neki ritam od nećemo 20 km na čas prosek, što je za ovu visinu od 3600-3700 metara odlično. Kaži mi, jel si tačno obeležio centar tamo? Jesam. Jesam, u stvari vidjet ćemo. Jesam, uzdi. Ne, da znam koliko fleku da stavim. Mislim da ćemo ići još i lakše i brže ove narednih dana, dok se malo uigramo. I mislim da već od sutra popodne ulazimo u neki ritam koji će da bude sličan kao da smo kod kuće. Trebalo bi sutra oko odmah lagana vožnja da bude i da oko 2-3 da budemo već u kamere. Što je super. Pa onaj prvi uspon na 1200 metara uspona u toku dana, nazvali ste ga đavolji uspon, nije toliko naporan. Đavolji uspon je bio najgori jer to je bilo 1200 metara visinske razlike i ja mislim to prvo suočavanje sa tolikom visinom i tolikim naporom i baš je bilo teško. Znači danas sam se i psihički i fizički morala ozbiljno se potruditi da to izdržim. Ste gore na ovom proširenju? A mi se penjemo trenutno na 3800. Idemo do 4700 metara. Poprilično je hladno. Ima manje od 15 stepeni. Kao što možda se vidi,
već smo odavno ušli u oblake. Da sam znao da je ovakav put, dvomio bih se da li bih krenuo. Mislio sam da je mnogo lakše. Jeste, baš je bilo naporno i nikad kraja. Ima sve manje i manje vazduha, ali ja odavno vidim prevoj, što znači da sam blizu cilja. 4200, život je lep. Evo vidite pogled. Ali vidim da je otišao autobus, pretpostavljam da će nekoga da pokupi. Nisam više mogao, u tom trenutku bukvalno sam prelazio po 5 metara i stavio da se odmorim. Čak sam dolazio na suludu ideje da idem prečicom i da vučem baj za sobom, ali srećem, došao je autobus po mene i pokupio me. Inače ne znam kako ostavio bi kosti, verovatno tamo. Možda nisam poslušao našeg šefa, pa sam se malo zaleteo. Savladao sam taj uspon na 4750. Tri puta sam se peo, pošto sam došao skoro 2 sata ispred. Pa sam išao dole, vraćao se i na kraju sam malo počeo da dobijam simptome visinske bolesti. Ali sam se brzo izvukao. I na 4700 metara sam osetio blagu glavobolju, koja je prerasla u veliku glavobolju. Tako da sam jedan dan pauzirao. Visina je učinila svoje. Pošto sam jedan dan odmorili, u tom trenutku sam se stvarno lomio da li ću ikad više moći da sednem na bajs. Nisam vozila verovatno zbog premora, jer nismo očekivali baš 1200 metara visinske razlike i 100 ziliona kilometra vožnje. Ma ipak je visina preko 4500 metara problematična, možda i za normalne ljude, a naročito mi koji smo bili izloženi, da kažem, naporima. I jednostavno taj dan sam seo i vozio i vozio i vozio i nekako se je potrefilo da su i predeli tog dana i da je teren tog dana bili lepi i jednostavno ceo utisak je bio fenomenalan. Htio sam da probam da prođem, da vidim ceo Tibet, da slikam i naravno da pobedim eto tu svoju sportsku stranu, kažem, da preživim, da proguram ovaj ceo tur i da jednostavno izabeležim. Sad češ Marka, koči. I bilo je preko kormana, leva rukom, desno hvatam objektiv, salto, kotrljam se. Preko glave i kao, sve okej, nije ništa bilo. Lomio sam se u momentima da li da batalim tu vožnju i da samo slikam i snimam, ili da eto, jednostavno zakačim fotoaparat o klin i da pobedim sportsku stranu. A tu uspio sam da iskombinujem, naporno je bilo. Jer je ovo, da kažem, fotografski orgazam za slikanje. Ti kad si na biciklu ne možeš da staneš svaki trenutak da uhvatiš i tako dalje. Tako da je s te strane, malo onako ne izdržao, ajde, to je sve izdao, verovatno. Kad sam čuo za ovu ekspediciju, jednostavno rekao sam, to je to. Došao sam ovde radi avanture i da ispunim jedan od snova koji se konačno evo ostvari ovde. Hollywood! Ekipa ekstra, dosta različitih ljudi, ali koji su uklopili odlično. Da nađem svoj duhovni zen. Zato kad sam vidio onaj pogled od 100 kilometara, meni je to bilo dovoljno. Mislim da je ovo nešto predivno što čoveku ostaje za ceo život. Tibet je nekako jedna pustinja iz koje su izrasle planine i sve to jako masivno i
zakuplje čoveka kompletno i postoji tu neka zen, budistička smirenost. Tibet je sam za sebe, ja sam ga tako doživeo sad na ovom putovanju, kao drugi svet, druga planeta. Mislila sam da će bude mnogo zahtevnije. U principu smo samo pre podne vozili, što je dosta lakše, jer uvek imamo to popodne za odmor. Onda smo potpuno rehabilitovani sledeće jutro za novu deonicu. Nismo prelazili prevelike etape, samo je par dana bilo to oko 100 km 90, što dosta olakšava vožnju ako na duži period od 12-13 dana. Prevoj na 5000 i 20 metara. Je li bilo teško?